gledamo predloge za proteklu nedelju. Danas su ponavljeni izbori na severu Kosova. Ja, nažalost, u ovom trenutku nemam nikakvu vest, ali poslednje što sam čula da se kaže da su ovog puta uspeli. Ali hajmo da vidimo u predlogu broj 1 kako su izgledale ponovljene poruke i do koje mere su promenjene u odnosu na one koje smo slušali u protekloj izbornoj kampanji za prvi krug. Predlog broj 1. Srbija danas ne može da vam pomogne puškama i tenkovima. Ne može, ne zato što neće, nego što nam ne daju i što ne možemo u toj bitci pobediti. Danas može da se pobedi samo jakim političkim vezama i pametnim odlukama. Zato uzmite vlast ovde. Danas je država od svakog na Kosovo i Metohiji zatražila da bude uz nju. Sada je vreme da vi budete uz nju. Da budete u svoju državu, da budete u svoju vladu. Da nam pomognete da i dalje brinemo o vama. Da nam pomognete da formiramo zajednicu srpskih opština. Da možemo da nastavimo da šaljemo svaki dinar i svaku platu i svaku školu i svaku bolnicu i svaku kuću i svaku socijalnu kartu. Da obnovimo, da napravimo, da ne izgubimo ništa od onog što smo imali. I to ne mogu bez vas. Svoj utisak o Aleksandru Vulinu na mesto broj 2 čini mi se prvi put posle godine i godina. Vlade Janković, predlog broj 2. Aleksandar Vulin, jedna, kažem, perjanica jugoslovenske levice je dopustila sebi između ostalog da ode u Hilandar i da posle toga saopšti javnosti kako je Hilandarsko bratstvo navodno blagoslovilo listu koju on zastupa, jeli, i iza koje stoji. To je, opet jednostavnim jezikom rečeno, presna laž. Iz prve ruke sam se obavestio i mogu vam reći da je Hilandarsko bratstvo iguman, da su se oni pomolili za stradalni srpski narod na Kosovu. Ni za koju izbornu listu niti bi to Hilandar ikad mogao učiniti. Na mestu broj 3, da. Protekle nedelje se mnogo govorilo na temu ruskih dana u Beogradu, pa hajmo da vidimo šta je bilans predlog broj 3. Srbija i Rusija potpisala sporazum o vojnoj saradnji, predsednik Nikolić odlikovao Sergeja Šojgua. Ministarka energetike Zorana Mihajlović ipak neće otputovati u Moskvu jer su ruski domaćini zauzeti. Kako je saopšteno iz Ministarstva energetike, sastanak ministarke sa ruskim ministrom energetike Aleksandrom Novakom, koji je trebalo da se održi sutra u Moskvi, pomeren je zbog obaveza ruskog ministra koji trenutno službeno poseti jugoistočnoj Aziji. U Petrovac je podneto bez nekih prijava i državna revizorska institucija, ja vas sad ne vladim sektor i ministarka je to najavljivala. Zapravo nekako teče se utisak da i sada ste moćni. Ko stoji za vas? Rusija, Miller, Fulci, ko stoji? Teče se utisak da sam ja uzmanim kriminalac. Ne, ne. Niko prosto, ko stoji za vas? Ne stoji niko iza mene. Ja treba da odgovaram po zakonu, kao što je svaki građanin treba da odgovaram po zakonu. Ali isto tako, takvi pritisci su pritisci na pravosuđe. A kako se desilo onda da su zastarele ove prijave državne revizorske institucije za kršenje javnih nabavki? Ja ne mislim ono što smo kršili javne nabavke, ali dobro to neka procenuju nadležni državni organi. Zato što... Ali zastarele su ne postupanje? Pa dobro, postupat će po privrednim prestupima i krivičnim prijavama. Hvala Bogu, sve su podneli, zato su čuli. Ako neko od mene očekuje da bude poslušnik, ja nisam slušao ni mamu ni tatu kad sam bio mali pa sam dobio batine. Nije mi prvi put. Južni tok, istorijska investicija za zemlju. Niko u Srbiji ne sabotira projekat, uveravaju u vladi. Stavlja se tačka na razne komentare. Ne ulazim u to ko je sve komentarisao.
da neko u Srbiji konkretno ministarstvo energetike i ja lično sabotiramo, zaustavljamo infrastrukturni projekat u Srbiji koji je vredan, danas čujem, 1.9 milijardi evra. Ja mislim da to niko u Srbiji ne sabotira i ja mislim da to niko ne može u Srbiji da sabotira. Pre 10 godina jedna od najdugavijih emisija se zvala ZAM, verujem da se sećate, Zabava, skraćenica za Zabavu miliona. Utisak je da je protek nedelje, početkom suđenja Miroslava Miškovića, ponovo počela Zabava miliona i Zabava za milione, predlog broj 4. Miroslav Mišković pred sudom izjavio da nije kriv i da ne razume optužnicu koja ga tereti za malverzaciju u privatizaciji putarskih preduzeća. Ne osjećam se krivim. Normalno da ne priznajem krivicu. Sebe ne mogu da prepoznam ni u jednom delu optužnice i ne razumem zašto sam optužen. Ja govorim srpski, na srpskom je optužnica, ali ništa nisam razumeo ovo što je tužiteljka govorila, niti sebe prepoznajem u tome. Kažem da je sve bilo na jednom vrlo visokom nivou i sve apsolutno u skladu sa zakonikom o krivičnom postupku i da je sudsko veće i uglednim stranim posmatračima na najbolji mogući način reprezentovalo beogradsko pravosuđe. To su neka od najmoćnijih svetskih imena, ali znate, mi smo ponosni na činjenicu da ne krijemo ništa. Dobrodošli ljudi, izvolite, prisustvujte svemu, pogledajte sve, čujte optužnicu, čujte odbranu, sud će nezavisno donositi svoju odluku. Ja mislim da bi ljudi u Srbiji više voljeli da je taj novac potrošio na obdaništa, škole i neke druge stvari, ali ako on misli da je to način na koji može da se izvrši pritisak na pravosuđe ili na nekog drugog, ja moram da kažem da ne verujem u to. Uveren sam u efikasnost i nezavisnost našeg pravosudnog sistema. Novine, kao što ste uočili, svakodnevno donose detalje šta je sve još rekao Mišković na suđenju, od toga da ima jedan sako, jednu kuću i jedan auto, do toga koliko košta jedan od ovih posmatrača, ali se beleži moment da je Mišković i dalje tradicionalno neljubazan prema novinarima i da prolazi pod njih i da im se ni na jedan način ne obraća i da ne gleda u njih, za razliku od Palme. O tome govori predlog broj 5. Pre ulaska u sud, Marković je osigurao da ga po izlasku sačekaju novinarske ekipe. I slušajte, sačekajte me, ako pada kiša, vidite negde na kapu, ja ću da vas zovem kada izađem. Znači, ne moram da čekate tu. Znači, zovem tebe da dođete kada izađem. Neću da odem dok to ne dam izađem. Znači, ne moram da stojite na kapu. Na mestu broj 6, gledamo skraćenu verziju muke po Đilasu, predlog broj 6. Mi smo inicirali te razgovore, ne oni. Do tih razgovora je došlo zahvaljujući našoj upornosti. I ti razgovori su okončeni neuspehom zato što oni nisu želeli da ti razgovori završe ozbiljnim i konkretnim promenama u političkom životu zemlje. Mi smo ih preživeli, godinu dana čekali da bi nam oni uzvratili spletkama na koje su jedino od uvek bili sposobni kada se analizira naš međusobni odnos. Na to stavljamo tačku. Niko od nas nema vremena za nešto tako. Mislim da je danas veoma jasno da je LDP tome nije pristupio na isti način, da su postavljeni pred nas zahtevi koje Demokratska stranka ne može da prihvati da bi postojalo opravdanje zašto se ide na pregovore sa drugom stranom. Demokratska stranka neće biti stranka koja će stajati pred Vučićevim vratima i čekati milostinju da je neko pozove da uđe u ovu ili sledeću vladu da zameni Dačića, ali navodno to je možda budemo bolji. Počasni predsednik Demokratske stranke Boris Tadić ne odbacuje mogućnost koalicije demokrata sa Srpskom naprednom strankom, ali kaže da pre toga DS mora da poveća svoj rejting. Tadić dodaje da će se lider SNS-a, prvi
potpredsednik vlade Aleksandar Vučić naći u nepremostivim političkim problemima ako ostane u sadašnjoj koaliciji i nastavi trenutnu ekonomsku politiku. Drugi uslov za formiranje saveza sa Srpskom naprednom strankom je konsenzus o strateškim ciljevima i sredstvima kako da se oni ostvare, kao i dogovor o raspodeli uloga. Veliko je pitanje da li ti uslovi mogu biti ispunjeni do izbora i sve zavisi od razvoja političkih okolnosti u narednom periodu. Velike koalicije potrebne su kada je potrebno doneti velike promene, kao što je Ustav. Mislim da je važno da Boris Tadić razume činjenicu da je on, da on nije počasni predsjednik Srbije, nego počasni predsjednik Demokratske stranke. Da mu je stranka to mesto dala na moj predlog zbog zasluga koje ima i za ovu zemlju i za ovu stranu. Kultura je bila naša tema večeras, pa je krajnje vreme da odemo na predlog broj 7 i da vidimo šta je protekle nedelje radio savjetnik predsjednika Srbije za kulturu, predlog broj 7. Razlog dolaska u Zrenjanin postoje dva razloga. Prvi razlog je što je u ovoj lepoj prostoriji nešto, kad sam bio poslednji put, nedostajalo. Sam razmišljao šta je to nedostajalo, nešto je bilo prazno. Pošto onda god našeg ja konstatuli da nedostaje slika prvog čoveka Srbije. I onda sam danas donao sliku predsjednika Republike i gradonačelnika uz pomoć svojih saradnika i Merdivina stavio predsjednika na tamo gde mu je mesto. Da se smeješ i da nas nadzire. Divna prilika da na inicijativu koju smo zaista uputili u Zrenu, prvom susretu sa gospodinu Pavlovićem, savjetnikom predsjednika Republike za kulturu i jednu dobru saradnju koju smo imali u prethodnom periodu, krunišemo evo ovim poklonom koji smo dobili direktno iz predsjedništva, to jest od gospodina Pavlovića lično danas, a to je portret koji zaista treba da stoji, pogotovo što je uz simbole države koji su svakako grb, zastava i himna, i portret demokratski izabranog predsjednika Republike bi trebao da bude u kabinetu prvog čovjeka grada Zrena. I prošle nedelje, dakle prije 7 dana, verujem da nije drugačija situacija ni večeras, počelo je emitovanje serijala, trilogije Ravna Gora. Oni koji se bave gledanošću kažu da je prošle nedelje gledalo 3 miliona gledalaca. Koliko od tih 3 miliona je podeljeno i ko šta kaže o tome? I da li se ponovo ispostavilo da si imamo utisak i pre nego što smo išto gledali, predlog broj 8? Vaše veličanstvo! Vaše veličanstvo! Njegovo veličanstvo još uvek spava. Šta se dogodilo? Gospodo generali, Englezi će nas ostaviti na cedilu. Crni slavu, što si opet došao, znaš li dobro kako sam došao? Da, ali gasi to, gasi! Šta se ovo čuje? Nemoj, brate! Ako narod izgubi slobodu, kad tad će je povratiti? Ako izgubi kralja, izgubi sve! Nisu mi i nisu gledalci mi? Tako ja mislim da su mi nisu. Puta, ne znam da li pisao, ja sam izgovorila, ako je to važno. Dobro, sad ćemo pitam Andrija. Hvala vam, prijatelj.